Vrlo sam srećna i ponosna što kao prva među jednakima mogu da kažem da smo u obnavljanju mesnog odbora Kolosrpske sestare 37. Danas prošle Trnovit put, međutim, išle smo, ostale i opstale, zahvaljujući pruženoj ruci ljudi dobre volje, prijatelje Kola, koji su umeli da nam se odazovu i pomognu svaku našu akciju i se hvalno za to uvek videli u stisku sramežljivom doduše naših sugrađana kada smo im nešto poklanjali, kao i po kojoj su uzeli dosjeci i sinicama dece kada dobiju naše poklade. Naš rad je prema statutu i da ispoštujemo predratno Kolo se uvek odvijao kao humanitarni i kulturno-prosvetni rad, ali smo poštovali i običaj i tradiciju predratnog Kola. Tako da smo se trudile da u tom humanitarnom delu prema zahtevima sugrađana reagujemo, prema potrebi da li bolest u pitanju ili nemaštine, siromaštije i tako šta nas je sve znalazilo za 20 godina. Ali smo i same nalazile one koji su bili dostojanstveni i nisu želili da traže pomoć, a nisu imali od čega da preživljavaju, od čega da se leče. Tako smo materice ustavile kao stalnu akciju i taj praznik Dan majke je uvijek bio posvećen deci koja su bolovala od nekih teških hroničnih bolesti, tako da smo ih imali zavisno od sredstava koje smo raspolagale između 30-oro, 80-oro dece godišnje, zavisno kažem koliko je bilo para. Nažalost, moram da konstatujem da kada smo obnovile rad, bilo nas je 104, pa je taj broj rastao do nekih čak 120 i tako, ali se iza toga zbog društveno-ekonomskih političkih prilika, zbog rata koji nas je zadesio i zbog opštih siromaštva i među članicama, a i bolesti, broj se osipao. Tako da nas poslednjih godina 30 aktivnih članica imamo Kolu i nažalost svi ti uslovi u kojima živimo i radimo su doprineli da je potreba da se ljude u Kolu, da bi se nekome pomagalo, znači Kolo je udruženje koje nije političko, koje nema sopstvenih prihoda, nego same ulažemo u sve to. Onda je bilo nekih 4-5 članica novih, a sve ostalo je, kažem, na nama, gde je prosječna starost preko 65 godina. Pa ja bih volela da možemo da pomladimo Kolo i da se konačno više okrenemo tim kulturno-prosvetnim akcijama kojih je u početku bilo dosta, kao što su bile edukativne tribine za omladinu, za sugrađane. Za sada, nažalost, su donosili mogućnosti jedna razloga.